Šta bi ona bez njega? Zadrugari su, kao i svakog dana, uživali u sunčanju i kupanju u bazenu, a Miljana Kurić je odlučila da danas bude vredna. Ona je rešila da počisti dnevnu sobu gde se nalazi crni sto, a njenoj radnoj akciji pridružio se Mišel Gvozdenović. E, znam šta će, ovako ću da uradim stvar. Niko neće ući, rekla je Miljane i klupama blokirala ulazna vrata. Mišel je odmah skočio da je podigne ostale klupe kako bi mogla lakše da očisti pod. Miks je poznato po tome što ljude stavlja u neprijatnu situaciju, a da li će se zbog ovog poteza sa nekima posvađati, ostane da vidimo.